Dobrodošli na moj kanal. Ja i šef Leon idemo da ocenjujemo najbolji burek u Beču. Mislim, to je po vašim komentarima. Najviše komentara je dobio pekara Boro. Došli smo čak ovdje u 20. da probamo najbolji burek. Boro, čuvaj se, evo nas dolazimo. Bolje da je dobar burek. Tako je. Evo vidite, pekara je Bora. Pa Boro, sad ćemo da probamo tvoj specijalitet. Može. Evo, uzeli smo 2 bureka, naravno sa mesom, uzeli smo još neka peciva, pa ćemo da probamo kući, pa ćemo da snimamo. Inače, teta jako ljubazna što radi. Pohvale za radnicu. Pa Boro, došao je trenutak istine. Ajmo da probamo kakav je tvoj burek. Vidite, na oko lepo izgleda. Lepo pečen, možda malo tanak. Nije puno lisnat, ali je pun mesa. A sad ćemo da ocenimo i ukus. Vidite. Sad ćemo probati. Meso je fino, nema šta, lepo začinjeno. Pa boga mi Boro, mogu ti reći da ti je burek solidan. Može malo više masniji. I može malo više lisnatiji da bude deblji. Malo ti tanak. Ali je ukusan. Pa Boro, imaš jednu solidnu ocjenu od mene. Malo poradi to na debljini i možda trundicu manje masnije. Ali jedan solidan burek. Jeo sam, baš sam jeo dosta pekara ovdje naših u Beču. I ne znam nija da nisam probao. Stvarno nisam našao nigdje da kažem da je burek wow. Ovaj tvoj obećava lep ukus, lepo pečen. Samo malo da je više slojevit i malo manje masan. Ali je solidan, jedan od solidnih bureka što sam ja ovdje u Beču. Tako da dobra ocjena. A sad će šef Leon da proba Borin burek. Ajde da vidimo šta kaže šef Leon. 9 od 10. 9 od 10. Dobar kažeš. Da. Dobar, a? No, ja sam isto tako nešto. Solidan je, solidan. Pa boga mi Boro, eto Leon ti dao 9. I eto Boro, imao si sreće, dobar ti je bio burek. Da nismo prevalili put do 20. bez veze. Tako da bi rekao Boro, jedan solidan burek. Leon kaže 1 9. Ja sam isto tu negdje tog mišljenja. Tako da posjetite Boru.